Dobrodošli u Monovid. Savski nasip, blok 70. Ono što je proteklih dana bila aktualna tema, kao što znate, prokopavanje ovog dela nasipa za neke nove radove. Naravno, gradski čelnici kažu da imaju dozvolu da je sve po pravilima. Narod protestuje, naravno, zašto kaže da bi taj deo koji bude probušen mogao da ugrozi dole stanovi i ostale zgrade, da dođe do poplova. Jedne i druge su generalno pravi, vidit ćemo kako se rešiti ovaj deo. Ja sam prvi put došao ovde, nisam želeo sve da ne buke, dolazim, naravno, meni politički pojene ne trebaju, ovo nije politički kanal. Idemo, vidite šta je urađeno i pratit ćemo bolje posle šta se tu sve radi, da li će biti nastavka. Hvala vam puno, svim ostani 300 mesto. Sa donje strane vidimo da su uklonili metalne ograde, evo, spakovane su na jedno mesto, kao što možete vidjeti sami. E sad, razvoj događaja, dalje ćemo da vidimo. Ovde je u stvari glavno mesto na kome su trebali da krenu radovi. Kao što vidite, počete sa kopanjem. Dole vidimo ljude koji su u šatorima, koji brane ovaj deo, naravno, da ne dođe do radova. I se takav proces održen u bloku 45. Evo, ovo je centralno mesto tih radova. Dole, kao što vidite, prema splavovima. E sad, kako će se to sve završiti? Vidjet ćemo, nadamo se da će doći do nekog rešenja. Spuštamo se dole ka splavovima. Dole su prvi radovi početi, kao što vidite, dole ima zemlje iskopane, međutim, to je sve zaustavljeno. Ostane su cevi, ostane sve. Mesto odakle su krenuli radovi. Kao što vidite, tu već ima nekih kablova, to su vjerojatno kablovi od splava koji su postavljeni, to generalno ne sme da se dira. Naravno, to ne sme nikada pipne. I ovi što protestuju, i ovi što hoće da radi, jer to je struja za lokale i objekte. Veliki potez, mnogo splava mora da bude uklonjeno s ove strane. Kao što znate, dobili su rešenja o uklonjenju. Samo nekoliko splava će ostati ovde koji su propisani na tom nekom regulativu grada. Ne znam kako se to odlučivalo i šta je ucelo za to, ali mnogo splava ovde koji su preko 30 godina i nisam baš siguran da to sve trebalo ukloniti, ali ovo je jednostavno, kao kažem, nešto što je obeležilo Beograd i svi vole kad dođu na splav da popiju kafu, da je tako. Evo, ovo je deo tog ukopa gore, gde treba da prođe cevi. Evo, vidite, odavde, to je to. Vidit ćemo šta će biti. To bi bilo, eto, sa lica mesta. Nadamo se da će naći neki dogovor, vidjet ćemo šta će biti dalje. Sa moje desne strane se nalazi budući vaterpolo centar, naravno državne prestacije i svih ostalih kategorija. Vidjet ćemo kada će to krenuti, to je na mestu bivšeg akvaparka. Trebali su radovi već da krenu, nešto se opet udešava. Pratit ćemo, ali u svakom slučaju očekujemo da će uz odbojkaški centar i ovaj deo krenuti polako sa radom. Eto, ljudi. Posle ove kiše današnje, u subotu došao sam pokažem kako to trenutno izgleda. Ljudi su tu, čuvaju, pratit ćemo. Hvala vam puno svima, ostanite i sutra na istom mjestu. Veliki pozdrav od mene.